Dobar dan i dobrodošli na moj vlog Lepša je priroda. Danas ćemo govoriti o razmnožavanju jorgovana. Jorgovan je biljka koja samoniklo raste u našim krajevima, svi je znamo i volimo, ona je jedna od prvih biljaka koja cveta odmah posle zime, znači jedan od vesnika proleća, tako da možemo vrlo lako uživati u njenim prelepim cvetovima koji imaju samo jednu manu, a to je da kratko traju. Razmnožavanje jorgovana je takođe veoma jednostavno kao i gajenje jorgovana. Čujem tu na internetu kako se jorgovan razmnožava reznicama, te se razmnožava zelenim reznicama, te se razmnožava drvenim reznicama, pa se stavlja u ovakvu zemlju, pokriva se, hormoni rasta. Uopšte to nije potrebno jer se jorgovan, od kako ja za sebe znam, razmnožava bočnim izbojcima. Ispod svakog jorgovana postoje izbojci i to ih ima mnoštvo. To su bočni izbojci koji izbijaju iz korena, to je biljčica sa svojim korenom, koju lako možete izvaditi zajedno sa korenom i sa zemljom uz pomoć ašova ili nuža, ili ako je zemlja veoma rastresita, možete i golom rukom pokidati. To je biljka koju već dobijete sa svojim korenom i možete je direktno posaditi u zemlju, u svoju baštu, ili je možete staviti u saksiju da još malo naraste, da postane bujnija i jača, da joj se korenov sistem još više razvije i onda je veoma lako posaditi u zemlju. Evo vidite, veoma se lako, znači u slučaju da je zemlja rastresita i kida. Sad, kada uzimamo ove bočne izbojke? Najbolje ih je uzimati u rano proleće pre nego što biljka počne da cveta ili posle precvetavanja biljke, mada ove bočne izbojke možete uzimati i saditi preko cele godine. Znači, preko cele godine možemo razmnožavati jorgovan bočnim izbojcima. Vidite, dobili smo biljku koja je, tako reći, samostalna. Nema potrebe da se ožiljava, nema potrebe za hormonima ožiljavanja, prema kojima ja imam odbojnost, jer svaka biljka ima svoj sistem za ožiljavanje, nije potrebna nikakva hemija. Znači, izvadimo prosto rukom, nožem ili ašom, ja nemam sad ašom, ašom je najbolje, izvadi se sa celim busenom i evo ga, jedna sadnica jorgovana. Jorgovan se sadi kao i svaka druga biljka, veoma jednostavno, iskopa se ašovom jedna rupa, i tu se stavi, znači, ova biljčica sa svojim korenjem i oko nje se stavi zemlja. Jorgovan nema nikakve zahteve prema zemljištu, mada se neće ljutiti ako mu dodamo malo komposta ili humusa. Ja sad trenutno nemam, sadim ga u ovu zemlju koja je glinasta. Potrebno je malo rastresti zemlju oko jorgovana, ukoliko je te grudve malo protresti. I evo, dobijemo, znači, jednu biljčicu, naravno ugazimo oko biljke da bi koren ostvario bolji kontakt sa zemljom i opet malo nagrnemo zemlju. Evo, posadili smo jorgovan, vrlo prosto i jednostavno. Za nekoliko minuta, nema potrebe za dugim čekanjem. Naravno, pošto smo posadili ovu biljčicu, mi ćemo je zaliti i ona bez ikakve nege može da raste i da već na sledeće proleće da nekoliko cvetova. Vrlo je bujna, jednostavna za gajenje, bez ikakvih zahteva. Možemo, znači, uživati u njoj već na proleće. Ukoliko ne želimo da odmah posadimo jorgovan, odnosno želimo da dobijemo malo bujnu i veću biljku, mi ćemo ove izbojke, odnosno ove reznice koje smo dobili, posaditi u saksije. Sade se takođe veoma jednostavno, pošto su to biljke koje već imaju svoj koren, znači imaju svoj sistem za hranjenje, nema potrebe da se ožiljavaju, već znači samo im pomažemo da postanu bujnije, pa ih onda prebacujemo u zemlju. Sadi se u saksiju veoma jednostavno i pošto smo posadili u saksiji, moramo je zalivati. Za razliku od ovog jorgovana koje smo posadili napolje, koji iz zemljišta crpi sve ovde, je naravno u saksiji potrebno zalivati ga. Može da stoji napolju jer to je biljka otporna, kojoj ne treba nikakva posebna temperatura, to je biljka adaptirana na naše krajeve. Tako da, znači, posadimo ove biljke, zalivamo ih, vodimo o njima računa i one će postati bujnije, jače,
tako da ih u jesen ili na proleće možemo posaditi direktno u zemljište. Možemo ih neko vreme negovati u saksijama ako imamo samo terasu dok ona ne dostigne izvesnu veličinu. Možemo znači uživati o njima i na terasi, mada se posle nekog vremena zaista moraju prebaciti u baštu, jer to je biljka bujni grm. Naravno, pošto smo posadili, obavezno zalijemo. I evo su posađene znači sadnice jorgovana u saksiji. Ove sadnice jorgovana koje smo posadili u saksiji posle nekog vremena počet će da puštaju listiće, što znači da se učvrstila biljka, da postaje jača. Vidite koliko je ona i narasla za mesec i po 2 dana kako sam ih posadila i znači ona je već tako reći raste, razvija se i za nekoliko meseci mogu je posaditi u baštu kao jednu veliku i jaku biljku. Nadam se da ste saznali nešto više, da ste uživali u mom videu. Hvala vam na pažnji i doviđenja.